dragi moji studenti, ja nisam pripremala zaista nikakav govor i što god budem rekla, bit će to spontano, zaista. Ali, evo, prvo želim da vas pozdravim u ime predsjednika društva, primarius dr. Zorice Šumarac, koja, nažalost, danas nije mogla, a želela je da bude ovde sa vama. Međutim, evo, ja ću da počnem da govorim o onom kad su se mi, a neki od vas ovde jesu, verovato još u ovom amfiteatru, upoznali, kada je počeo bolonjski proces i kada smo uveli predmet uvod u studije medicinske biokemije. I tada sam ja s velikim naporom pokušavala da vam kažem i prikažem šta je to Društvo medicinskih biokemičara Srbije i da vi jednog dana treba njemu, a i ranije, pripadate. I zaista ja moram da kažem da sam uspevala u tome da studenti budu članovi Društva medicinskih biokemičara još dok su studenti. Evo i danas vas pozivam da ovde, pošto nas je Tamara pozvala i dala nam prostor da imamo štand, da društvo ima pristupnice, popunite pristupnice, te za studente to članstvo je besplatno, tako reći ono je besplatno i za članove kasnije. I sad ja vama neću pričati šta znači Društvo medicinskih biokemičara Srbije, odnosno šta je to kad ste vi član, pa onda preko toga ste član Međunarodne federacije, pa Evropske federacije, pa Balkanske federacije. Evo, hoću da samo kažem nekoliko rečenica o sledećem. Zaista sam ja ponosna na vas i evo, poslednjih godina vi sa velikom ozbiljnošću organizujete sastanke. Ja moram da kažem, a da to ne shvatite lično, da je sve ovo manje više počelo sa našim kolegom Menkovićem. Tako, on je bio... On je bio jedan, ne znam da li je sedao ovako u drugoj klupi, ali je bio jedan od studenta koji je na toj prvoj generaciji, tako bila prva generacija bolonjska. I još neki njegovi, na primjer, Bivolarević koji se nervirao i tako dalje. Sve su nešto bežali na kraju, onda sam ih ja vraćala u ove prve redove i evo ga sad sedi u drugom redu, znači disciplinujem. Uspela sam da te disciplinujem. Hvala. Zašto pominjem Menkovića? Zato što je Menković zaista sa velikim entuzijazmom sa drugim svojim kolegama pokušavao da promoviše medicinskog biokemičara i naš profil medicinska biokemija i sve aktivnosti su tada počele i sa društvom, mnogo intenzivnije nego ranije, naravno bilo je toga i ranije, da se sad ja ne ogrešim, one su zaista počele tada mnogo intenzivno i vi studenti imate priliku i imali ste da sudelujete na kongresima medicinskih biokemičara Srbije, sa velikim ponosom, to moram da kažem, gde ste izlagali postere, ali naročito recimo prošle godine kad smo imali simpozijum, kad ste strancima postavljali pitanja i kada su oni zaista ostali šokirani i mene pitali, a ko su ovi mladi ljudi? Ja sam rekla, pa to su moji naši studenti farmaceutskog fakulteta. Bili su oduševljeni. Biće te prilike i ove godine u septembru, kada ćete vi imati takođe vašu sekciju izlagati u okviru simpozijuma, management, liderstvo i tako dalje. No, sad hoću nešto da vam kažem, a da me pogrešno ne shvatite. Vi ste meni ukrali ovaj naziv, to moram po znacima navoda da kažem. Ja sam u gimnaziji upravo ovu rečenicu, je sada tu, ovu rečenicu izgovorila, kad porastem, bit ću medicinski biohemičar. I kada sam videla da ste to stavili kao naslov, ja sam rekla šta je ovim studentima, kako su oni mogli, pa ja sam to trebala da zaštitim tada. Međutim, zaista to jeste istina, zaista ja to jesam tada rekla i zaista sam to ceo svoj, znači, radni vek i u karijeri radila. I ja vam želim da na vašem putu istrajete kao što ste ovako počeli i sa vašim briljantnim idejama i medicinska biohemija u Srbiji nikad zaista neće doći u loš položaj. Još jedan put vam želim sve najbolje i hvala vam što ste me pozvali i hvala vam što učestvujete sa nama u našim aktivnostima. Živjeti.